Jovanović Pirin sa Zelenog brega. Nestalo je zime, nema više snega. Svuda cveće i zelena trava. Za dečicu malu to je radost prava. Šareni leptiri doleću na cveće. Veseli se svako, stiglo nam je proleće. Poštovani drugari, dragi prijatelji, veliki i mali, a i oni koji imaju veći rast, neka poštuju nas. Dobar dan i dobrodošli u Dečiji centar Pionirski park na ovogodišnju Eko prolećnicu, program koji je organizovao Kulturni centar Kruševac u susret proleću. Molim jedan veliki aplauz za drugare iz Kulturnog centra koji uvek misle na decu i mlade. A sada pozivam direktora Kulturnog centra, magistra Miroslava Smiljkovića, da nam se obrati. Izvolite. Draga deco, poštovani posetioci, uvažene kolege, dobar dan. Drago mi je što mogu da vas u ime Kulturnog centra pozdravim i poželim da vam ovo proleće bude cvetno, srećno i uspešno. Ali ću ja ukratko se osvrnuti kao privrednik, kao ekonomista, na jednu reč, pojam koji često čujemo, a on se zove resurs. Čuli ste za to. U opštem značenju, resurs podrazumeva sve materijalne i nematerijalne vrednosti koje nam stoje na raspolaganju. Pa tako postoje prirodni, ljudski i ostali resursi. Prirodni resursi su zemljište, stene, voda, klima, sunce, vetar, flora, fauna. Ali u odnosu na prirodne resurse, koji su značajni, najznačajniji su ljudski resursi. Kao najvažniji biološki, ekonomski, organizacioni i kreativni potencijal svake države, grada, škole, porodice, ustanove. Ali u okviru ljudskih resursa postoji grupa koja je najvažnija. To su, pogađate, deca. Eto, zbog vas sam sve ovo pričao. Jer vi ste proleće i cvet našeg naroda, kulturnog centra, vaših roditelja. Vi ste naša budućnost i naša inspiracija. Zato će kulturni centar, koji postoji zbog vas, biti sa vama danas, ovog proleća, leta i budućih godina. Živi bili i svako vam dobro želim. Danas pozdravljamo proleće pesmom Katarine Avramović, učenice osnovne škole Stanislav Binički, koja je pobedila na opštinskom takmičenju recitatora u kategoriji od 1. do 4. razreda. Katarina, izvoli. Miroslav Antić, plava zvezda. Iza šuma, iza gore, iza reka, iza mora žbunja trava. Opet noća s tebe čeka čudna neka zvezda plava. Zvezda prava. Čak i ako ne veruješ, probaj toga da se setiš. Kad zažmuriš i kad zaspiš, ti pokušaj da je čuješ. Da odletiš. Da je stigneš i uhvatiš i sačuvaš kad se vratiš. Ali pazi, ako nije sasvim plava, sasvim prava, mora lepše da se spava, da se sanja do svitanja. Mora dalje da se luta 300 puta, 500 puta. Mora druga da se nađe, treća, peta. Mora smo da se zađe na kraj sveta. I još dalje, iza kraja, do beskraja. Mora biti takve zvezde. Što se čudiš? Pazi samo da je negde ne ispustiš dok se putiš. Jednog dana, jedne noći, ne znam kada, ali znam tačno, izgledat će nebo bez nje tako prazno, tako mračno. I sva sunca, sve lepote i sve oči što sam ja. Nikad bez nje neće biti sasvim tvoje. Sasvim prav. Ja ti neću reći šta je ova zvezda čuje. Sjajno. Kad je nađeš, sam ćeš znati. Sad je tajna. Izbavljamo.
Baletskog studija Kulturnog centra Kruševac dolaze nam balerine da pozdrave proleće svojom igrom. Njihov koreograf je nastavnica Viktorija Popović. Izvolite. Thank you.
Hvala balerinama i nastavnici Viktoriji. Naravno, uživat ćemo u njihovoj poletnoj igri proleća i kasnije. Danas je proleće. Cvetaju cvetovi, laste doleću. Danas se svako smeje, sunce sija i greje. Danas pesma Golicija, a i srce doleće, stiglo nam je proleće. Danas nam proleće donosi i predškolci iz dečijeg kluba, predškolske ustanove Nata Veljković. Pozdravimo ih jednim velikim aplauzom i naravno njihove vaspitače. Izvolite. Proleće je drago stiglo, vetrić tiho granje niše, na sve strane cveta lista, pa miriše mi miriše. Proleću se svi raduju, životinje, biljke i ljudi, iz mrtvila je sna dugog, što ih zove pa ih budi. Proleće je uvek bilo, vesnik radosti i sreće, sve poziva da se budi i da cveta divno cveće. Svi ga slušaju i ustaju, duboko se diše, diše. Na sve strane veselo je, lista cveta i miriše. Posle zime i hladnoće, prolećna je lepa ruža, kad se budi razcvetala i svoj divni miris pruža. Svetom šeta naka šara, gled, to je bujamara. Bujamaro baš i slatka, a krila su tvoja kratka. Preleti tri ulice, čak do moje drugarice, kažu joj da je volim, daj poleti kad te molim. Zaklihtao mali zeka kroz sunčani svet, blago meni, došao prvi cvet. Čudo pravo, reče žaba, jedan samo, a ti bunceš kao ne znam ko. Jeste jedan, ali pravi, reče na to on, prvi cvet posle zime vredi milion. Vrba pupi dren već lista, sunce tako divno blista, čisto peva kralj, sve se budi, trava raste, eno već i prve laste, gnezdo plete uz zid kuće, pa obleće i crkuće, ali je divan sunčev sjaj. Bravo, bravo Dule! Otišla je zima, rascvetalo je cveće, svi se raduju, došlo je proleće. Sunce toplo greje, trava već raste, uskoro dolaze rode i laste. A na zelenoj grani peva mala ptica, a u moj bašti cveta ljubičica. Ljubičica mala znak je svima dala, nek se pesma ori u šumi i u gori. Kad se vrate laste, trava nek poraste, nek prvo cveće svuda čeka proleće. Kad poveće počne, evo tlave sočne, a kad povista, srce mi zablista. Kad poveće vukne, sve u meni pukne, pa moram da skoknem, nekoga da cmoknem. Bravo! A sad igraju. A ne, to je to. Vrh, vrh. Hvala,
mališanima iz dečijeg kluba i njihovim vaspitačicama. Još jednom ćemo videti mališane iz dečijeg kluba. Uživajte. Ule, obraćaj pažnju samo na grupu. Mališanima iz dečijeg kluba i njihovim vaspitačicama. Naravno, kao i prethodnih godina, oni će zasaditi drvo generacije u čast proleća. Drvo je poklon javnog preduzeća Srbija šume, rasadnika rasina. Zahvaljujemo im na dugogodišnjoj saradnji. Naravno, proleće nam donosi radost, sreću, poziva na igru i ples. Zato gledamo još jednu balerine iz KCK. Izvolite. Thank you.
Palit ćemo drvo generacije ovde u Pionirskom parku. Pozivam mališane iz dečijeg kluba da to zajedno uradimo. Dijana! Nemoj da ideš nigde, nego dečak, devojčica. Svake godine. Oni su zasadili ginko i ovo je kinesko drvo, najstarije listopadno kinesko drvo, jedino koje je preživjelo ledeno doba. Znači, ovo drvo će da raste sigurno jer je jako otporno. Sa vama pratite ga, negujte ga i obilazite ga. A za sam kraj čućemo Filipa Farkaša, učenika osnovne škole Jovan Popović, koji je osvojio prvo mesto na opštinskom takmičenju recitatora u kategoriji od 5. do 8. razreda. Filip Farkaš, on nas je danas vodio kroz ovaj jedan lep program U čast proleća. Hvala vam, dečice, sve najlepše. Ja se izvinjavam, ja sam osvojio drugo mesto na takmičenju, ali nije strašno. Prošle godine osvojio prvo od 1. do 4. Nada, Aleksandra Lukić. Nada je kao nebo široka. Svetlo u tami, večni žar duše. Ona najtanja, slutnja, duboka, bez nje se najlepši snovi ruše. Nada je svetionik u noći, spas na moru života što peni. Nudi ti stranu kojom ćeš poći, daje ti vetar i kaže, kreni. Nada je magija koja snaži, vodi te kada umoran staneš. Tuge i poraze ona blaži, čini da sve što želiš postaneš. Nada je tajna zvezdana mapa koja te vodi putem do snova. Tamo gde ti se srce uklapa, u nežna, šarena jutra nova. Nada je kao pružena ruka ili osmeh koji dušu greje. Kada je patnja, kada je muka, kada si usamljen, nada sve je. I na kraju pozivam svu decu i vaspitače da dođu da napravimo jednu zajedničku fotografiju.
Baba kaže da je ovo